Manu, kakvo nam iznenađenje spremaš? Danas vas vodim na jedno specijalno mesto. Nadam se da će vam se dopasti. Pa, hajdemo onda. Wow, koliko ljudi! Mora da je neki praznik. U pravu si, slavimo Novu godinu. Stvarno, ali sredina je leta. Jul je mesec. I to si u pravu. Stari Egipćani su obeležavali početak nove godine kada se posle više od 2 meseca na nebu pojavi zvezda Sirius. To je najsjajnija noćna zvezda. Inače, egipatski kalendar se sastojao iz 365 dana, 12 meseci i 30 dana po mesecu. Na kraju godine dodavano je 5 dana kako bi se postigao taj broj. Njihovi kalendari su takođe beležili i nivo reke Nil da bi poljoprivrednici mogli da prate svoje useve. Uskoro će Nil poplaviti obale. Šta? Imaćemo poplavu? Pa gde da bežimo? Ne brini, bezbedni smo. Poplava nam je veoma bitna. Nil će natopiti suvu zemlju, a to će nam obezbediti plodno tlo za uzgoj žita u novoj godini. Ipak da spremimo life jacket, šta mislite? Kako je veselo! Sviđa mi se muzika. Wow, koliko vrsta voća i povrća, kolika zdrave hrane. Zemlja oko Nila je veoma plodna. Gajimo razno voće i povrće. Moje omiljeno povrće je paradajz. Ima ga cele godine. Ja volim paprike i patliđan. A ja krastavce. Znači, kupit ćemo od svega pomalo. Da li želite da popijete nešto? Šta nam možeš ponuditi? Pivo. Pivo? Ne, mi ne pijemo pivo. I otkud ovde pivo? Pa zar ne znaš? Pivo je bilo omiljeno piće Egipćana. I još uvek je. Majmun. Mi mnogo volimo majmune.
Baš sam ugladnela. Kupit ćemo i hleb. Grnčarija je bila veoma važna u životu starih Egipćana. Koristili su je u domaćinstvu, ali i u poljoprivrednim poslovima za skladištenje hrane. Takođe, javne ceremonije i verski rituali, kao i proces mumifikacije, nisu se mogli zamisliti bez grnčarije. Pravljena je od gline koju su Egipćani uzimali iz Nila, a za visoko društvo predmeti su bili i od keramike. Kako vam se dopada Vepet Renpet? Ko je taj? Vepet Renpet je naziv našeg praznika, a znači otvaranje godine. Aha! Divno je. A koji je ovo hram? Hram boginji Mut.